Dobro jutro, vraćamo se nazad u studio. Kao što sam na početku rekla, sportske igre mladih u Nišu. U Nišu 3. put, u Srbiji 8., a u regionu 25. put. Cijela priča ova krenula je, kažu moje gošće iz Hrvatske, kako je to došlo do Srbije. Čućemo od Daliborke Rajković-Delibašić, ona je PR sportskih igara, i Sanja ili Sonja Orlović, organizator za Niš. Dobro jutro. Hvala što ste danas sa nama. Kažete mi, u Nišu u 10 sati sve kreće, je li tako? Sonja, domaćice. Tako je, znači 10 sati je otvaranje. Kao i svake godine očekujemo da to bude puno dece, jer Niš, odnosno niška deca vole, da kažem, i podržavaju igre i naravno sport. Moram samo da napomenem da smo prošle godine bili najuspešniji po odličjima, iako nije to, da kažem, prevashodno bitno za ove igre, ali čisto ipak Niš je jedan sportski grad i podržava ove igre, tako da uvek se radujemo igrama. Kako će to danas izgledati u Nišu? Biće otvaranje, kao što smo rekli, u 10 časova, osnovna škola Dušan Radović. Takmičenje će se vršiti u 5 sportova, to je, da kažem, i sportska škola, sve na jednom mestu, i tako da bit će sve tamo. U čemu se sve deca nadmeću? Danas, kada je u pitanju Karavan radosti i prijateljstva sportskih igara mladih, mi imamo 10 sportova. Konkretno danas u Nišu je 5 sportova. Igraćemo basket 3x3, igraćemo mali fudbal. Između dve vatre trčaće se atletika i devojčice će igrati odbojku. Zbog ove epidemiološke situacije malo smo podelili te sportove. Igra se još i šah, stoni tenis, gde je Niš onako izuzetno uspešan, odbojka na pesku i rukomet, ali to se igra po turnirima. Takođe, u ovim većim gradovima nekada se održavaju i kvalifikacioni turniri, jer zaista deca Srbije vole sportske igre mladih i deca Niša vole sportske igre mladih i mi se uvek radujemo kad krenemo ka Nišu, kažemo idemo Niš, znamo gde dolazimo, znamo da će nam biti lepo, da će deca dati svu svoju energiju i na terenu, i ono na što zaista Nišlije treba da budu ponosne, to je što deca Niša kada odu na dalja takmičenja, na državnu pa posle i na tu međunarodnu završnicu, zaista su za ponos, ne samo kada je sport u pitanju i taj neki fair play na terenu, već i kada je u pitanju druženje. Oni zaista se lepo druže, vole da upoznaju decu iz Bosne i Hercegovine i Hrvatske, jer mi se svi srećemo na tim velikim međunarodnim završnicama. To je tradicionalno u Splitu. Prošle godine smo bili u Sarajevu, zato što smo tamo slavili 10. rođendan igara u Bosni i Hercegovini. Falile su deci i te igre, falilo im je druženje. Prosto ovo sve traje 1.5 godina. Kako deca reaguju? Deca su oduševljena. Ja sam malo čas, pre nego što smo krenuli uživo u ovu priču, sa vama podelila ono što srećemo po terenu. To je ta radost. Oni su željni i sporta, i druženja, i takmičenja. Dešava se u tim manjim sredinama gde deca nisu blizu pa mogu da izađu napolje, da se vide. Oni su bili tada kada smo krenuli, recimo konkretno u Novoj Varoši na online nastavi, taj susret dece kada se vide, znači oni se nisu videli gotovo od početka školske godine. To je neverovatno. Imali smo takođe slučaj da se deca prvog razreda koja su se takmičila, grupa A i grupa B, ne poznaju. Ne znaju da idu zajedno u odeljenje, jer oni se nisu sretali. To su neverovatne priče i evo ja kažem, zaista mi je drago što su sportske igre mladih tu negde i na taj način tu da malo podignu tu decu, jer znate kako, oni su u jednom trenutku gotovo ceo dan, takve su nam generacije provodile za računarom, na telefonu, na tabletu, prvo malo uče, onda zato što to tako rade, takve su te generacije, onda smo ih izveli na terene, da se druže, da se vrate sportu, da igraju između dve vatre, da potrče, i to je, čini mi se, u nekom trenutku sam onako baš posmatrala, možda zabrinjavajuće, da ova mala deca kao da ne znaju da bace loptu, ne znaju da šutnu loptu. Međutim, sigurna sam da će sve to polako da dođe na svoje. Sonja, koliko danas takmičara u Nišu i postoje li neka ograničenja što se godina tiče? Pa postoji ograničenje, znači između dve vatre su uzrasta 1. do 4. razreda. Ostali sportovi su do 8. i jedino je street basket, znači 3x3, prva godina srednje škole. Znači to je uzrast. Očekujemo puno takmičara kao i svake godine, tako da mislim da će to biti super. Još bolje nego prethodnih godina, u to sam sigurna. Kakva su vam iskustva od prethodnih godina?
Pa veoma lepa i veoma uspešna. Tako da deca su, mislim, što se tiče ove treće, mislim da će baš biti još više takmičara jer se već čulo, već su to saznali od prethodnih, da kažem, ovih godina i mislim da će ova treća biti baš super. Kažete mi da mi onako, ne znam koja će dva da mi objasni, tu, ako se ne varam, baklju prijateljstva, ali tako? To će Upravo tako. Mi palimo tu našu baklu prijateljstva, naša maskota Viktor, to je jedan moj strašni lav, moj najbolji drug ovih dana, sa decom iz grada domaćina nose baklu prijateljstva. Nekako želimo da decu učimo tim nekim olimpijskim vrednostima, olimpizma, olimpijskog sporta. Sve je to sjajno, taj fair play, tolerancija. Važno je učestvovati, kažu, na olimpijadu, ode 1 od milion i zaista je velika čast. Eto, mi smatramo da svako dete koje dođe na sportske igre mladih treba da osjeća to tako u svom srcu, da mu bude drago, da bude ponosno. Mi se uvek potrudimo da oni ponesu neku lepu uspomenu. Trenutno se za one najbolje su obezbeđene medalje, nose majice. Na svakom koraku neka lepa fotografija, ovi mali vole tog Viktora. Zaista sportske igre mladih ostaju. Meni je onako interesantno kad odemo u gradove pa vidimo da su deca u majicama od pre 3-4 godine. Onako dođu. Deca koja su učestvovala, koje više ne mogu zbog godina da učestvuju, dođu da budu kao volonteri. Mali Bane Smiljković, Sonja zna o kome pričam, to je dete sportskih igara mladih iz Kruševca, naš šampion u svakom pogledu. Evo, on je sada, pošto više ne može da se takmiči, bio koordinator za između dve vatre. Znači, deca koje jednom dođu u sportske igre mladih žele da se takmiče. Čini mi se svake godine u nekom sportu. Imali smo sada dete u Surdulici koje više nije moglo da igra između dve vatre jer je došlo sa svojom ekipom da igra fudbal. Čini mi se da smo na pravom putu, ne samo u Srbiji, nego u celom regionu, da sportske igre mladih postaju ono što u principu sada i jesu jedna od najvećih amaterskih manifestacija u Evropi, ali, kažem, opet da deca shvate da je poenta da dođu da se igraju, da se druže, a onda da idemo u taj Split. To im je svima, ja mislim, nekako najveći cilj. Je li teško ove godine organizovati s obzirom na situaciju s koronom? Vi ste i prošle godine niste pravili pauzu, prošle godine čini mi se bilo je teže, tako? Pa jeste, valjda zato što ni mi kao društvo, čini mi se, prošle godine nismo znali šta i kako s tim maskama, sa sredstvima za dezinfekciju, gde ćemo, kako ćemo s distancom. Sad smo već naučili i rekla sam vam, deca su toliko disciplinovana da se meni dešava da me opomenu kad se zaboravim, kad nešto pričam pa skinem masku, pa oni meni... Sad je nekako polako, smiruje se i ova epidemiološka situacija, polako se popuštaju mere, sve to nekako lakše ide, deca su navikla da na pobedničko postolje izađu sa maskama. To mi je recimo onako, to mi bude jedna tužna slika. A oni su navikli na maske? Tad su oni najsrećniji kad prime medalju, kada obuku tu sim majicu, a ja ne vidim taj osmeh, pa... Onda ih zamolim da naprave distancu, da se fotografišu, ali ide to kako treba. Eto, mi smo prošle godine bukvalno sve od početka do kraja sa malim odlaganjem, naravno, takmičenja. Održali smo sva takmičenja u okviru Karavana radosti i prijateljstva. Imali smo završnicu u Brzeću, državno finale i bili smo u Sarajevu na međunarodnoj završnici. A grad Niš podržava, je li tako? Da, grad Niš, Sportski savez Niša i moram da napomenem gospodina jednog mladog Jovana Milića iz Kancelarije za mlade koji je stvarno obavio fantastičan posao i jako je poslovan, jedan mladi čovek i zahvalila bi se gradu što je i ove godine imao razumevanja za ove naše igre. I Ministarstvo sporta, je tako? Tako je. Znate šta, ne samo lokalna samouprava Niša, zaista čini mi se da sve to ide kako treba u svakoj lokalnoj samoupravi, naročito tamo gde smo već bili. Ljudi već prepoznaju sportske igre mladih. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić je generalni pokrovitelj, vlada Srbije, sva resorna ministarstva. U krajnjem slučaju mi imamo i podršku Olimpijskog komiteta Srbije, zatim podržavaju nas najveća sportska imena Evrope. Ambasadori sportskih igara mladih su Nemanja Matić, Peđa Mijetović, Edin Džeko, zatim Luka Modrić, Johannes Han. Predsjednik UEFA. Tako je, predsjednik UEFA. UEFA je također, mi imamo jedan turnir za mališane koji je pod pokroviteljstvom UEFA. Imamo i trenera, jednog kolege, verovatno bolje znaju,
Karl-Heinz Rummenigge. Ja se stalno zbunim kod njega, ali sam naučila kroz ovo vreme. Zaista velika sportska imena. Prošle godine, recimo, kad je bila pandemija, kada smo bili u karantinu, nijedan sportista naš iz Srbije kog smo zamolili da deci snimi poruku koliko je važno da ostanu kod kuće, da nose maske, to nije odbio. Aleksandar Atanasijević, naš odbojkaš, ja mislim da su njemu zaista igre u srcu i šta god, on je tu za decu. Lepo što imate toliku podršku. Ove godine odakle je krenuo karavan? Karavan je ove godine krenuo iz Priboja. Tamo smo prošle godine imala i svečano otvaranje, bio jedan sjajan koncert. Cele godine smo onako bili puni utisaka kada je u pitanju bila ta fešta koju smo napravili u Priboju. Potom Čajetina, Arilje i Nova Varoš, to su gradovi u kojima smo bili prvi put, Šabac, Valjevo, idemo tek u Valjevo, Šabac, Kikinda, Zrenjanin. Mislim da pa smo bili u Kraljevu, Čačku. Ja mislim da će karavan ove godine stići u 25 gradova. Igra se turnir u malom fudbalu širom Srbije. Održavaju se turniri u šahu, u tenisu, u stonom tenisu. Čini mi se da ćemo ove godine možda upravo zbog ove situacije posjetiti više gradova nego prethodnih. Mi smo pre neki dan otišli u Lebane, tamo oni kažu odavno niko nije došao sa nekakvom ovakvom pričom lepom za decu. Tako je. Odakle su vam najjači utisci? Pa iz Niša, odakle. Kako se osjećate kada idete u Niš? Znate kako, Sonja je zaista sve ove godine i deca koja su učestvovala iz Niša na sportskim igrama mladih su ostavila sjajan utisak na nas. I ja jedva čekam, ja nisam ovih godina bila u karavanu, ovo mi je prvi put da sam u karavanu, jedva čekam da stanem, da vidim kako sve to izgleda. Ja volim Niš, volim da dođem ovde, volim ovaj kraj, volim jug Srbije, onako vezana sam za njega često i dolazim. Imam dosta prijatelja koji su iz ovog grada, neki su do duše otišli iz Niša, ali stalno im je taj moj Niš, moj Niš, moj Niš. Tako da zaista prelep je grad, mi smo onako malo i juče pogledali, evo jutros gledam, mnogo je veći, jer znate kad dođete u Niš pa idete kod nekoga pa tu malo, ovo je jutros i juče već bila vožnja, ja sam sigurna da su deca spremna, mi smo spremni, samo da im kažem, znači posle ovoga njih očekuje regionalno takmičenje, posle regionalnog državnog koje će se održati na Zlatiboru i onda idemo u Split u avgustu da proslavimo 25. rođendan igara. Tamo se zaista sprema spektakl takođe, jer ovo je jedna velika priča, jedna velika manifestacija. Deca to znaju i imamo neko obećanje da će upravo naši ambasadori i naši fudbaleri igrati tu jednu sjajnu utakmicu protiv malih Simovaca. To se sprema za Splita i mi se spremamo, zdravlja Bože, za svečano otvaranje u Srbiji. Planirano je da to bude u Soko Banji, priprema se i taj tačan datum, jedan lep koncert, jedan lep događaj. Soko Banja nas čeka i mi čekamo Simovce da dođe u Soko Banju. Ko će sve ići tamo? U Soko Banji će tog dana biti održano regionalno takmičenje i Nišlije dolaze u Soko Banju. Oni koji budu najbolji, ili tako? Tako je. Međutim, znate kako, koncert će biti otvorenog tipa, to će biti na njihovoj novoj pozornici, takav je plan, samo da sve bude kako treba, da se sredi ova epidemiološka situacija, tako da i vi možete da dođete. Hvala na pozivu. A Bože zdravlje, sledeće godine trebalo bi možda Niš da bude taj grad koji će otvoriti igre, vidjet ćemo, ali a s obzirom da kažete da je najbolje u Nišu, možda bi bio red. Lepo je svuda, stvarno je lepo svuda. Ja se onako baš prijatno iznenadim koliko deca su svuda posebna, ali koliko naši koordinatori u gradovima ulažu energije, ulažu truda, ljudi iz lokalnih samouprava. Nije lako, naročito u ovoj situaciji okupiti decu, držati to sve pod kontrolom, recimo odvesti ih sutra na regionalno takmičenje, pa na državno. Znači sve to mora da bude jedna dobra koordinacija, jedan dobar tim, a čini mi se da mi to u Srbiji uspevamo. Jel se više prijavljaju u Nišu devojčici ili dečaci? Jel su prijave onako zatvorene ili može sad da dođe bilo ko? Može da dođe bilo ko, znači se prijavi iz bilo kog nekog grada iz Srbije u bilo kom nekom drugom gradu da se održavaju igre. Što se tiče
šta si me pitala zašto za... Da li dečaci ili devojčice? Pa nema pravila, nema. Stvarno, masovno je dosta i... Tako je. Imamo recimo interesantno da devojčice igraju fudbal. Od prošle godine imamo znači zvanični turnir za devojčice. I ono što je najlepše u ovoj priči, a vezano je za to što ste pitali, ne moraju deca da budu profesionalni sportisti. Ne morate da budete odbojkaši koji trenirate 7-8 godina od 5. godine. Ne, napravite ekipu iz kraja, između dve vatre. Imali smo u Surdulici, tako je, ekipu iz kraja koja je napravila tim za fudbal. I naravno, meni leži na srcu ta ekipa iz Prijepolja prošle godine. To je tim koji je igrao odbojku. Dvojica dečaka samo treniraju, ovo su ostale sve drugari. Oni su tako srce, što se kaže, ostavili na terenu u tom vašem sportskom žargonu, da su izborili plasman u Sarajevo. Znači, to je bilo neverovatna utakmica. Na terenu oni, ali oni su se šalili, smejali. Igrali su protiv Novog Pazara, pa deca gledaju, deca uigrana, izmene, sve, znači pravi profesionalci. A oni onako, jedna družina i bili su sa nama u Sarajevu i tamo su ostavili sjajan utisak, bili su treći i kao znak zahvalnosti igrama oni su sada napravili, pošto ne mogu više da igraju odbojku, napravili su tim za basket i došli u Priboj. Je li imate možda informaciju koliko su vam najmlađi takmičari imali godine? Ove godine ja sam u Arilju upoznala dečaka koji je 2014. godište. Trčao je atletiku i igrao je fudbal, još nije napunio ni 7 godina i sam je tako nešto bio tužan i ljut jer nisu pobedili. Onda je meni toliko njega bilo žao. Šta ti je? Izgubili smo. I onda smo našli jednu malu majicu da bi i njemu igre ostale, jer to jeste poenta da igre svima ostanu u lepoj uspomeni. Da napomenem da su ove igre najveće amaterske igre u Evropi. Znači, to jeste poenta da se uključe što više dece. Znači, ne moraju da budu ne moraju da budu profesionalci kao Sonja, mogu da budu onako. Da vole da se igraju kao ja. Na primjer. Jeste vi nekad učestvovali? Ne, nisam kao takmičar, nažalost. Ali dobro. S obzirom da je krenulo pre 25 godina, kako to može u bilo kom gradu? Nije. U Srbiji se održava 8 godina. Da, tako da nije moglo tada. Ali dobro, recimo, rekla sam malo čas, Luka Modrić je bio učesnik igara. Hena Kurtagić, koja je trenutno jedna od najboljih mladih odbojkašica Evrope, je nosila baklju u Novom Pazaru i kaže, tad sam nekako i odlučila da krenem da se bavim odbojkom, evo je sada, ona je maestralna i na nju smo jako ponosni. Kaže malo čas, Bane Smiljković je naš šampion, jedan od najboljih stonotenisera u Srbiji. On je, volimo da kažemo, naše dete. Ali eto, samo da napomenem da pre 2 godine u Nišu je Lola Radivojević, naša teniserka, nosila tu baklju i ona je ove godine ušla u reprezentaciju sa samo 15 godina. Sada je igrala prvi VTA turnir u Beogradu. Tako da, eto, tad se nije nagoveštavalo da će toliko, da kažem, dostići visina, a tek će ih dostići. A sve je krenulo iz Hrvatske, ili tako? Tako je. Pre 25 godina gospodin Zdravko Marić je u Hrvatskoj osnovao te sportske igre i to je bukvalno bilo prvo takmičenje u kraju, pa onda se proširivalo. Na kraju, eto, vidite kako je završilo. Ja se nadam da ćemo se još širiti na region. Rekli ste Soko Banja regionalno. U Soko Banji je to regionalno i svečano otvaranje igara. Posle nas očekuje kada se završe regionalno. Regionalna su u Priboju, Beogradu, Soko Banji i u Sremskoj Mitrovici. Posle toga idemo na državno prvenstvo na Zlatiboru. Osim za mali fudbal, državno prvenstvo u malom fudbalu će se održati u Šapcu. Početkom jula. Ili imate neku poruku za decu ovog jutra? Idemo Niš. Pa druga, što sam htjela kažem, to Daša voli da kaže, zato što ja to uvek kažem, idemo Niš i mislim da će biti danas lepo i da će nas vreme poslužiti. Daj Bože. Upravo to jeste poruka, znate kako, nećemo da dozvolimo kakvo ovo vreme. Ako ne sija sunce, sijaćemo mi danas, jel tako, ovde u Nišu. Videla sam natpis na školi, kraj vredi onoliko koliko se dece igra u njemu. Ja sam sigurna da će danas tereni biti puni i da ćemo onako poslati celom regionu jednu prelepu sliku iz Niša. Hvala vam puno na ovom gostovanju. Hvala vam na pozivu. Eto, čuli ste priču, sportske igre mladih kreću u 10 sati, pa ko želi neka ode do terena osnovne škole Dušan Radović. Želimo puno uspeha svim takmičarima. Mi sada idemo na jednu sportsku numeru, pa izvinjam se na jedan spot, pa se vraćamo nazad u studiju. Ja sam ostala kod sporta.